Za nas je veliki trud, puno rada i zalaganja i od strane nastavnika i od strane učenika i dobra saradnja uvek bila i nadam se u budućem periodu sa roditeljima. Ja koristim ovu priliku da se posebno zahvalim roditeljima koji su nam izašli u susret kad su bila u pitanju školska takmičenja, ne samo školska, nego od opštinskih do republičkih takmičenja, koji su našli razumevanje i vremena za nas i organizovali prevoz u sve gradove u celoj Srbiji gde su takmičenja održana. Nažalost, mislim nažalost i na sreću, sva republička takmičenja još nisu završena i još uvek imamo učenike koji će predstavljati našu školu u drugim gradovima u našoj zemlji. Posebno se zahvaljujem svima vama koji ste našli vremena i prepoznali našu želju za druženjem i za obeležavanjem veoma važnog jubileja za nas. Ovo je trenutak kada naš jedan kolega odlazi u penziju sa kojim se danas ponovo družimo i nadam se da ćemo se družiti dugi niz godina kao i sa drugim kolegama koji su danas ovde i koji se druže sa nama i svaku priliku koriste da obeležimo svaki dan škole i prigodne programe koje mi spremamo. Zahvaljujem se još jednom svima, nadam se da ćete uživati u programu, s obzirom na to da su svi uloženi puno truda i rada i da imamo više od 70 učenika koji danas učestvuju u programu. Hvala još jednom i hvala.